Dobar dan i dobrodošli u olimpijsku sobu. To je u stvari prvo što smo naučili svakoga koji je ušao u olimpijsku sobu, da kaže dobar dan. Svi mi, bez obzira koliko godina imamo, da li smo mladi ili smo baki i deke, svi mi volimo da dobijemo neki poklon. A jedan od najlepših poklona, koji ne košta ništa, samo malo truda, je da nekome poželite nešto dobro. Dobar dan, na primjer, ili dobro jutro ili dobro večer. I to je nešto što svi jezici na svetu imaju. Još jedna lepa stvar koju možete nekome da poklonite, koja spada u ono što odrasli znaju kao neverbalna komunikacija, a za decu je to poznatije kao pantomima. To je ta umetnost pokazivanja stvari licem i telom. Jedan od najlepših poklona pantomimskih je osmeh. Zato kad nekome kažete dobar dan, i nasmešite ga. Sada ću morati da vas zamolim za malo pantomime. Prvo ću zamoliti odrasle da stave prste u uši. To pantomimskim jezikom znači ništa te ne čujem. I ne treba da čujete, treba da popričam malo sa vašom decom. Dakle, odrasli, molim vas, stavite prste u uši. Tako, deco, da vam kažem, sad nas odrasli ne čuju, zato možemo da pričamo potpuno otvoreno i pošteno i iskreno. Ja znam da su odrasli neki put dosadni, umeju da budu i strašno dosadni. Oni samo gledaju neke vesti i dnevnike na televiziji i vi onda ne možete da gledate crtane filmove, potpuno vas razumem. Zato smo mi specijalno i napravili ovu olimpijsku sobu za decu. Ovde možete da se igrate čega god hoćete. Mi smo smislili neke najneverovatnije igrice. Probali smo da spojimo olimpijske sportove i sve ono što nas uči olimpijski duh sa umetnošću i sa nekim naučnim disciplinama, na primjer sa matematikom ili sa astronomijom ili sa fizikom i tako dalje. Ali to ćete već videti u ovom kratkom filmu. Ono što je isto vrlo važno da vam kažem, to je da roditelji ovde ne mogu da vam smetaju. Sva deca koje su ovde u Beogradu došli da se igraju sa nama, roditelji su posle otišli da završe neke svoje poslove, a deca su se lepo igrala, bez smetnje roditelja. Ili, na primjer, izvinite, izvadio sam prst iz života. Šta još roditelji vole da rade? Na primjer, ako vi hoćete da fotografišete starije i uzmete nečiji fotoaparat, onda roditelji skoče i kažu, ja, nemoj, ostavi taj, ili ovi odrasli, ostavi taj fotoaparat, slomit ćeš ga i tako dalje. Ne! Ovde kod nas imamo specijalnu sekciju za sportsku fotografiju i ovde dobijete fotoaparate i film i sve i ovde su deca naša fotografisala drugu decu kako su se takmičila u ovim našim igricama. Sada bih zamolio odrasle, ne čujete me, odrasli, izvadite prste iz ušiju. Odlično. Ovako, deco, stavite prste u uši, jeste? A sad ću da popričam malo sa vama starijima, odraslima, roditeljima, braćom, sestrama, strinama, tetkama, babama, dedama i ostalima koji gledate ovaj program. Mi smo ovde u stvari malo snimili ono čega smo se mi igrali u Dečijem kulturnom centru u Beogradu u organizaciji Olimpijskog komiteta Srbije. I znam kako roditeljima za vreme zimskog i letnjeg raspusta može da bude strašno to što su deca kod kuće, a ne u školi ili u vrtiću. Pa jeste. Vi onda ne znate šta ćete ni sa sobom, ni šta ćete sa decom, a roditelji, nažalost, su se odvikli od igranja. Još kad dođete umorni s posla, onda volite gledate dnevnik, vesti, ovo, ono, neki sport, tu vam deca smete, oni hoće gledaju crtače i tako dalje i to znam kako može da bude strašno. Međutim, mi smo olimpijsku sobu i smislili zato da vi u olimpijsku sobu dovedete vašu decu, mi se ovde 3-4 sata igramo sa njima, a vi završavate svoje poslove. Ili da malo se poigrate sa decom, treba ipak svoje deci posvetiti pažnju. Da ih naučite ovim igricama ili da im možda spremite neku rekvizitu za igrice koje smo mi izmislili. Probali smo pomešamo sport i kulturu i obrazovanje, sve to zajedno, tako da oni kroz ove igrice i uče, ne samo da se zabavljaju. I da ih pustite u njihovu sobu, u hodnik, u garažu ili tako negde da se oni igraju sami i neće vam smetati dok vi gledate vaše vesti. Sad ćete da vidite šta sve to mi imamo u olimpijskoj sobi. Da uzmeš nečije stavi na glavu, dobro, oni moraju snažno da ga drže i onda mora da dođe do ove alkice, ovog kružića, ovog prstena, pretaknje ti rado! I da ga skine! Ajmo, spremite se takmičari! Ajmo, konjiki, nanesite se kako je! Ajmo, izgledali! Przovi vrti, ukavući, ukavući! Dobro, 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 dobro,
zaboravio sam da vam kažem, u olimpijskoj sobi smo imali i seminar, onako filmski video seminar i sve ove snimke koje ćete ovde videti napravljeni su od strane tinejdžera koji su pohađali ovaj seminar. Svaki sportista i svaki umetnik i svi mi moramo da se zagrejemo kako treba pre nego što počnemo da radimo ono što već radimo, inače možemo i da se povredimo. Mišići nisu ništa bez pameti, a ni pamet ne može mnogo bez duha i mašte. Zato svaki sportista mora da bude naučnik, a svaki naučnik mora da bude umetnik. Neki kupajte da dođe da popravlja vaše srce na prvičke gobe. I neki srcano stav, ali jedno vaše. Učili smo i neke ozbiljne stvari, kao što su kreativno pisanje, sportsko novinarstvo i sportska fotografija. Kzik! novinski posao i šta vidite loše, šta dobar novinar treba da radi. Dobar novinar treba uvek da zna gdje da dođe, kome kako pitanje da postave. Ne se recimo da se radi na može da vam pitanje, može da vam istinu. Film je umetnost 20. i 21. veka, ali najprimerenija i najzabavnija za prikazivanje istorije. Naprimer, istorije olimpijskih igara. Ili istorije Međunarodnog olimpijskog pokreta. Ili istorije Olimpijskog komiteta Srbije. Izvinite, moram da zamenim traku.
Znači, opustio šake, opustio. Pa tu. I penjite, dobre. Pa, sve penje, dobre. Sad se penje tu i puštamo ovo gore napred. Pa relazimo napred. Pa gore. Treba mi kupovno, odemo tekstu, idemo šivicu. Zatvorimo kuticu, okrenemo i uparimo. Prijatelji i ljubav i sve su to jako važne stvari u životu i koliko god da imaš i ambiciju veliku i posla, važno je da ipak znaš nešto. Pozdrav svima, evo došla sam da podržim ove divne mlade ljude koji se bave sportom, da im kažem da se bave sportom što više mogu i što duže mogu. Ja sam kao mala također trenirala dosta sportova i još uvek osjećam veliku ljubav prema sportu. Muzika i sport su divan spoj, pa eto i njima da predložim možda taj spoj da imaju u životu. Eto, puno sreće i puno medalja naravno i njima i svima nama u budućnosti. Svaki sportista mora naporno da trenira da bi osvojio medalju. Ali medalju nije lako ni napraviti. Zato svaki umetnik mora mnogo da radi da bi napravio jednu lepu, zlatnu medalju. Prava medalja ima list, lepo je ukrašena, lepa je debljina, a i sa druge strane ima. Ovo je isto lepa jako, tanka, fina, možemo da bude veća. Promovisali smo različite olimpijske sportove i različite umetnosti. Sve to zajedno sa timskim duhom i olimpijskim vrednostima. Video maestro, hola,
Osjećaj za ritam je vrlo važan u nekim sportovima, kao i u nekim umetnostima. Ali, za sve one ljude na stadionima, za navijače, najvažnije je da znaju da pevaju i da igraju. I na taj način da navijaju za timove za koje navijaju, a ne da se tuku, lome stolice, razbacaju i gađaju druge ljude. Srbija! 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 Deca u olimpijskoj sobi naučila su da pevaju najvažniju i najsvečaniju navijačku pesmu od svih pesama. Našu himnu. Bože, pravde, ti što spasi, Draga deco, roditelji, odrasli, omladinci, mladi, stari, babe, dede, strine, tetke, braćo, sestre, verujte mi, lako je. Svaku sobu možete pretvoriti u olimpijsku sobu. A svako dvorište može da se napravi na olimpijsko dvorište. Jedino što vam treba je olimpijski duh. Izvinite, sada moram da idem da se igram u olimpijskom dvorištu. Zdravo!